Danas smo se okupili da dočekamo našeg tehničkog direktora. Očekujemo da nam svakog trenutka stigne na posao i da je najzad pravda došla svome na svoj put da bude sa nama, a ne tamo gde je bio. Vidimo i mehanizacija je došla, jer su to... Ta mehanizacija koja je došla je zbog toga zato što je ta mehanizacija kupljena sve od kako je on nama došao, što je od kako ja radim u ovoj firmi 35 godina, celokupne generacije koje su bile prethodno nisu kupile toliko mehanizaciju i sve to i koliko smo napređeni što se tiče i mehanizacije, opreme, izrade, vodovodnih cevi i sve. Posle nešto više od dve nedelje Nikola je juče pušten iz pritvora i danas mu je prvi radni dan. Radnici su spontano želeli ovako da izađu. Tako je, sami su izrazili želju da se ujutru pre njegovog dolaska okupe i sačekaju Nikolu Šarčevića, tehničkog direktora Vodovoda Zaječar, kako bi mu poželjeli dobrodošlicu. Kako je funkcionisalo preduzeće za ovo vreme? Pa, trudili smo se da sve bude kako treba. Nadam se da nismo napravili nikakav propust i mislim da nismo, tako da vidjet ćemo sada. Nastavljamo svojim tokom, nastavljamo tamo gde smo stali i idemo napred. Zašto ovo okupljanje jutros ispred Vodovoda? Evo, zato što je naš direktor najzad pušten i zato što smo mi svi srećni zbog toga i želimo da mu damo podršku kao radnici, ja kao neko ko radi ispred njegove kancelarije. Direktor je prema meni bio uvek poslovan, uvek je bio dobar. Ja jednostavno nemam nikakvih zamerki na njegov posao, na njegovo ponašanje prema radnicima i tako. Da li je bilo zabrinutosti radnika za ovo vreme dok je on bio pritvor? Bilo je zbog, jednostavno on je tehnički direktor, neko ko najviše zna,